pojma je Zip i zašto pokušavaju da nas plaše s tom babarogom ako navodno ne postoji. Spremite se za monstruozne avanture! Putovanje na zapad. Sluge, recite mi da li je sudbina ostvarena? Da li se magični majmun rodio iz kamena? Da, veliki mudracu. To je dobra vest. Majmun će uraditi mnogo dobrih stvari. A prvo što će uraditi jeste da postane kralj majmuna. Posle toga doći će k meni u potrazi za mudrošću. A sad idemo. Svakog dana vidimo različite stvari. Moj najbolji prijatelj me naučio da se može videti sa zatvorenim očima, ali na drugačiji način. Iako nikada nije video TV ekran ili tastaturu, on ipak surfuje internetom. On zna da je boja njegovog judo pojasa crna. On obožava knjige, iako nikada nije video ni slova. Moj najbolji prijatelj kaže, zatvori oči i vidjet ćeš stvari na drugačiji način. Moj najbolji prijatelj se zove Niko! Akademija. Raj, kralj sa drvenim mačem. Čudovišta zapada.